10 видео с Сергеем, там и Твиттера. Мало пиши. Это люди видите на мой канал. Там сами седом и 4 минуты. Ой. А я здесь идем в школу. Здравствуйте, я мама на Привет. Привет. Так вот.
sljedeći klip. Ću da postavim kako će da izgleda moja reklama. Mislim, ne kako, nego cool. Nisam krič. Nismo prošli put dupla. Ako ti treba. Uf. Luka, juče se rođendan završila. I ova priredba, da je tako probam. Tako vidite. Juče mi je bila sva crvena za mama. Osnovna Adina tekla. Juče je bilo nevjerojatno. Juče samo bilo 3 devojčice. Ali sam je tu bačio u jarake i ona je mene. Daj, ostavite malo mi. Evo ti je drška. To je ovo genijalno. Da ljudi, sve sam se sjetio. Svaki put da gledam ono komentare i stavljam komentare. I neko je napisao, jel to Miloš? Sad ćemo da provjerimo. Ne znam na kojeg Miloša. Sad jedno napisao koji jaka. Ljudi, sad da vam pokažem. Što se htio? Prvi Posle ću pogledam ove Srki Full TV, tako. Srki Full TV. Žari. Pod kosu.
sviđa. Šta? Sad. Ne. Čekaj. Evo je. Evo ga. Jel to Miloš? Jesu opis. A koji Miloša misliš? A kamerman je Luka Banić. Ej, šta? Da? Sad tako napravila. Stvarno. Koji treba? Stvarno. Vidim sve pa za epizodu, a što pogledam.